ima? Jeste dobri? Biće to sve u redu. Kad Ilovača pokrije. Moj rep ko ne voli, taj ne zna šta valja. Meni je žao ti ljudi. Check this out. Oh shit. Srećo, opusti se, bit će zauvijek tvoj. Moja sperma je tvoja, sa face znoj. Tvoja minđa je moja, za mo kurce kroj. Na pištoljem se na tebe ko da idem u boj. Više nisam prazan, drago mi da sam tvoj. Zbog tebe mrzi mozga, hvala ti joj. Mozak idiot, glupiolični odgoj. Inficirani mentalitet iz mene još curi gnjoj. Promijenila si život kako da ti zahvalim. Puk se po faci kurcem ili ti ga dobro zavalim. Utišeš pozitivno, počeo sam na sebi da radim. Ljubav, izvor života, dođe mi da povratim. Tako si pozitivna, neće da me prekrstiš. Jel im je šanci su ljudi, Bog ne živi u crkvi. Bog je u našim srcima, ti mi na njega ličiš. Hvala ti Isuse, došao si da me spasiš. Yeah. Refren ne ide uz ovaj beat, ali i dalje stoji. Ako ne voliš moj rap, ne znaš šta valja i meni tebe žao. Bez sarkazma. Oh shit, pazi ovo sada. Volim te sreći odavde do neba. Važno da imam tebe, više mi ništa ne treba. Ti si duševna hrana, uđi mi u njedra. Pokaži me iznenada ko grom iz vedra neba. S tobom nema beda, jedva sam čekao da se predam. Ti si primjer insana, u tebe ću da se ugledam. Ovo je život, više nisam agresivan. Gurno bi se pod auto, tvoju pozitivnost upijam. Dugo sam grešio, nisam znao šta propuštam. Neprijatelj se kriju, meni sreća da Bog oprašta. Yeah, ponavljam, ako ne voliš moj rap i ne znaš šta valja, do slušanja.